Pa ovaj za košio izgledao jako, ja sam naišao tako. A ispred njega Jurio udario. Vi ste se vraćali sa nekog puta? Da, da, iz etog puta. Baš mene sad. Evo, a šta mislite zbog čega je izbio sudar? Pa da su naglo kočio. Da li ste vi možda popili nešto večeras? Da, nisam. Jesu.